така е било и преди 30-40 години. Гледамо така и квиз на телевизија в Загреб. Окаше се квискотека. Па после съемнување до текоите. Зажмал сам ја, те каза, спал сам и какво ќе сънјуем, како ја сам, а не сам ја. Ха, јер во говора туто малко заврчам и закршувам, како загребачки ти водите. Преди мене на Свемлетију, на Свемлетија седу нака Суска и стоиме, усминули се, како те којите у ново кошулју. А детијате синдраци, како им поштипкују Суску. Дечки, дајте се контролират! Подокнем ја, а не могу да се начудим од куде ми теква ора тамо. Питање за 2000. Какво е тоа на чуку чури, на буку бури, јер се дере на купце звере? Натјецатель нака каже гајде. И бупну како мачеори таму. Ние точно, госа, ние точно. Ние точно, дајте се контролират. Точан одговор је селска задруга у агрокомплекс. Прије што наставимо, да не дујемо. Ти, бабо, из земних изнеси и донеси по еден ќвиско. Бабата, како минио прешко, врати со стеквоете од позада, слезе у подрум да донесе и дај на сваков мерчецателја оди по пола кило коминјак. А сад питање за још 2000, какво е тоа ни влачено, ни предено, на клин закачено? Шутите? Дали сте се збунит? Не? Кожув! Каже на тјецателјка Суска. Жалимо, није точно. Није точно. Точно је уговор са задругу. Го сам своје имен, уговор са задругу. А, ви се, дечки, веќе кај изврнули по два тиска и вену сте да шопелјате. Дајте се контролират. И робоче ви ребне са сказнени поени има да речете ко вржање. Да не дуљимо. Какво е тоа? Озгоре иде надол пада. Нака каже се кирче. Е, и греши. Суска каже трлица. Ние точно. Не, ние точно. Точан одговор је пуравелник који се врча у базу. Натјецател Стоимен Вању да је коколи, да ће има са сруће, да... Гоша Стоимен, не так. Време за пантомиму је после натјецаја. Нака диже прс. Ма не коколи он звог туја пантомиму лије кеколи је него шо му Угарц ван залетела с пржа, па се задавил ваздух нема. Па дзвони га у гарбину да му прокараш. О, Касуска на наку. Бабата ми отрча зроше једног ћиска, да се натјецатељ Стоимен површи. Дека ја уведо непознату личност, да покажеју кој е. Нака каже на Јоска Чучурковога роднина из Ипреко. На Шушумигину туј трву на Деверичича Сестричич. Није точно, није точно, дали сте се звонили. Госан Стоиме, шути как факин, и знаће то, ал на 8. ожујка. Непознатата личност је одборник за нашта села, само излази мандат. Бабо, ћвиско и за мене, бабо, ћвиско. Баба там Ивану Чушка, будил се, бил те марена говеда, тада туришће ти даден ја ћвиска.
života se teško dava suditi.